Aco Pejović najavio je svoj novogodišnji nastup i gde će publika moći da sluša njegove pesme. Recite mi ko je ženi za jeseni. Aco Pejović nastupit će za doček 2023. godine na Beogradskom sajmu, pa je tim povodom okupio predstavnike medija, a koncert će se simbolično zvati Ponoć je sa Pejovićem. Interesantno je da većina pevača sada zna gde će pevati za novu godinu i nekoliko meseci, pa čak i godinu dana ranije. Nekad se gledalo, znaš s kim ideš, kad ideš, ali kad je u pitanju posao, onda moraš da ranije razmišljaš o tome, tako da evo. U principu mi svake godine, unazad 10 godina, znamo otprilike 2-3, nekad i godinu dana napred znamo gde smo. Ja sam ovde saznao pre još pola godine da smo, ali sad mislim da je sad već vreme da obavestimo ljude i da znaju i da se pripremaju i da se organizuju. Pevač je uzbuđen što će sa beogradskom publikom ući u novu godinu, ali ne krije da ipak taj dan za njega ne znači ništa. U principu meni je svaki nastup isti, mislim, nova godina ko nova godina, mnogo puta sam pričao o tome, nova godina mi ne znači ništa, samo okretanje novih datuma i ništa drugo. Ali sad, to je tradicija da se slavi i da se proslavlja i onda, naravno, da je logično. Da li će mu tokom najluđe noći porodica praviti društvo na koncertu, kao što je to bio slučaj ranije na velikim koncertima, ili će na novu godinu svako svojim putem? Ne, oni sa mnom nisu nikad za novu godinu, znači okoliko... Već unazad 30 godina nisam, pa eto, za 35 godina samo jednu novu godinu nisam radio. I to je bilo možda preveliki 7-8 godina. I tad sam bukvalno 30. smo kupili karte, učili za Rim i dočekali novu godinu na ulici sa tim nekim ljudima, pjecat i spanja na španske stepenice. To mi je jedna od najlepših novih godina u životu. Onako, svi smo zajedno bili. I onda smo to čekali na otvorenom, sjajan provod i tu novu godinu pamtim, ako baš dobro si mi pitan. Ne diraj mi noći, bez njih ja ne mogu. Sa druge strane, veruje da njegovoj porodici smeta što nije sa njima, ali da mu oproste. Verovatno im to ne prija, ali kad pogledate sa neke druge strane, finansijske i svega, onda u svakom slučaju da im ne smeta, kao što ne smeta ni meni. Jer to su neke stvari koje kod nas u mom poslu su onako vrlo bitne kada je nova godina u pitanju i finansijski, i to nema tu šta. Pevač je otkrio da za Vaskrs, Božić, Badnji dan i slavu nikad ne radi, a nedavno je u njegovom domu organizovano veliko slavlje. Povod je bio to što je njegova ćerka diplomirala. Sjajno. Pa skupilo se neko odabrano društvo, rodbine i prijatelja da čisto obeležimo to, mislim, možda je nekom to kao šta je bilo, kao ne udaješ, ja kažem, dobro, kad se bude davalo, onda će muž praviti svadbu. Ja je pravim ono za što sam se ja trudio. Tako da, bilo je sjajno. Veza između očeva i ćerki je nešto što se ne može opisati i on je mnogo puta govorio koliko je slab na svoje mezimice. Pa ja mislim da jeste, ja muško, imam tri ženska deca, ali pa od uvek to važi, da čerke su tatine, sinovi mamini i to je to. Tako da jeste, mislim, naravno sam slab. A da li je prilikom upoznavanja sa njihovim momcima kao Nikola Kojo u filmu Mi nismo anđeli, ili je slobodnijih shvatanja po tom pitanju? Pa jeste, ali Bože moj, to je meni potpuno okej, njihov izbor. Odrasli su ljudi, zašto da ne? Nemam ja tih problema. Da si tuba noći ove, da si tu... Dva meseca nas dele od nove godine, pa ako sada sumira rezultate, može li da kaže da mu je ova godina posebno uspešna, jer je oborio rekorde posećenosti na svim koncertima koje je održao po regionu, a još mnogo ga čeka do kraja godine. Pa ja mislim da je ovo jedna od najuspešnijih godina u mojoj karijeri. Zaista ogroman broj koncerata, ozbiljnih koncerata, velikih koncerata, dva Spensa, tri Tašmajdana, sad ne nabrajam, ne znam, Boris Trajkovski u Makedoniji, u Skoplju, gdje opet imamo Boris Trajkovski, znači drugi put ove godine, zakazan, onda veliki koncert u Banja Luci, u Nišu, gdje je bilo 16-17 hiljada, sve ozbiljne
ozbiljni koncerti. Mi smo se dugo razmišljali, bilo je nekih tendencija da se desi možda i četvrti Tešmajdan, ali neka taj četvrti Tešmajdan bude 31. ovde na sajmu, tako da... Pevanje pred masama mu nije strano, ali je posebno ponosan što je sa odbojkašicama koje su se u Beograd vratile sa zlatom pevao u Beogradu. Posebno se moram da priznam, zato što ja sam gledao utakmicu i onda je sutra dan sam, nešto sam planirao negde da putujem, međutim zvali su me iz Skupštine, odnosno menadžera odbojkašica ili ti grada, sad ne znam. I rekao mi je da su odbojkašice izrazile želju da se pojavim na balkonu s njima kad budu došli. Tako da zaista mi je imponovalo i onako sam bio srećan. Jer su te devojke obradovale i nas, i našu zemlju, i naš narod. Beskrajno i beskrajno im hvala na tome. Poseban osjećaj, znaš, ni ajmo ruke gore, nego vidiš ljude sa zastavama Srbije koji mašu. Je to potpuno onako strano i nešto novo, ali sjajno, zaista je bilo sjajno. Ja sam 4 pesma peo i to je vrhunski onako prošlo i zaista hvala tim devojkama što su me pozvale da budem deo tog njihovog slavlja. Da si tu ba noći ovde, da si tu, da si tu.